Dragana Vosanđanke i Novosađani, rekao sam i u Savamali, čini mi se da je ovde, moram da kažem, gotov je! Gotov je! Molim vas, angažujte se narednih nedelju dana, pričajte, borit ćemo se s njima na biračkim mestima, borit ćemo se kontrolišući izbore, borit ćemo se ubeđujući sa komšijama za Sašu Jankovića, za Novi Sad, za Vojvodinu, za slobodu Srbiju!